Y por el simulador debo dar la tutorial a los que en Minecraft no lo hacen. Pero ujete u vas Google y cuchete Minecraft eran toxica 12, toxica 0, toxica 2, donlight. Ничего не лучше начин. Без этого идея. Уйдите оде. Ова прво. И отрече вас на овој ресурс. Сад само листајте доле. Скроз доле. Доле још. Док не нађете ово. Кликните овде. У те одијаче. И сад чекате 3 секунде. Evo. Download free. Preuzmi. Preuzmi. I sad klikšate dok se to skine. I eto, da vi ne čekate, ja ću pauzirati. Evo ljudi, kad vam se to skinlo, uđite u Minecraft. To što vam se skinlo. I instaliraj. I to je to. Minecraft će vam se da instalira. I svi sretni i zadovoljni. Ako vam se svidio ovaj video, dajte like, subscribe ako ste novi. I eto, vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!